Sa proširenjem novog groblja u Šapcu krenulo se krajem aprila. Nepovoljne vremenske prilike i česte kiše u toku tri nedelje maja sprečile su završetak radova na novoj parceli. Rukovodilac pogrebnog sektora javno-komunalnog preduzeća Stari grad Šabac Ivan Jerotić kaže da su u toku završne aktivnosti. Što se tiče samih radova, ovde je ostalo još asfaltiranje, ostalo je postavljanje rasvete i postavljanje česmi i bukvalno je sve završeno. Posle toga naši radnici javno-komunalnog preduzeća Stari grad mogu ući da betoniraju među prostor između grobnih mesta. O kojoj površini je reč i koliko grobnih mesta će ovde biti obezbeđeno? Pa, površina koja je namenjena za sahranjivanje je negde oko 35 ari, a trebalo bi vek trajanja da bude negde oko godinu i dva meseca. Po isteku ovog vremenskog perioda trebalo bi da budu obezbeđene nove parcele eksproprijacijom okolnog zemljišta. U starom delu novog groblja i dalje imamo kapacitet gde sahranjujemo preminule i taj kapacitet otprilike će trajati negde do kraja augusta, eventualno početak septembra. A što se tiče nekog daljeg proširivanja i dalje eksproprijacije, očekuje se da ćemo ići na levo, ne dole, nego na levu stranu i očekujemo da će to biti daleko veća površina parcela za sahranjivanje sa većim vekom trajanja. Primera radi, u prvih šest meseci ove godine na sva tri gradska groblja, Donjošarskom, Kamičkom i Novom, zabeleženo je manje sahrana u odnosu na isti period 2019. i to za 34. Aktuelni radovi, koji će, kako je najavljeno, biti završeni do kraja sledeće sedmice, trebalo bi da obezbede oko 350 grobnih mesta na novom groblju.